surprise, motherfucker. Fuck you! Damn, son. Fuck your dad. I'm just here to fuck your mom. Ničiji život nije lak i kao što uvek kažem, samo slabim ljudima sve je do jaja u životu. Jer beže od svake prepreke i boga boli kurac da se bakće i cima oko istih debila i da im daje neke prepreke u životu. Takvim slabim ljudima život je jednako jeftin kao što su i oni sami i bole i kurac za njih same. E tu je razlika između jeftinih, slabih ljudi i ludih, hrabrih ljudi. Lude ljude također bole kurac za sve živo osim za njih same i za osobe koje su dokazale da su vredni njihove pažnje i preći će svaku prepreku u tom njihovom ludilu. I sada objasnit ću vam zašto mi je drago što sam ovliko prso i lud pozitivno i koje su prednosti toga što si prsotina i što te bole kurac za sve. Prvo, na početku mog života koje gledao moj Drew My Life specijal za 100.000 pretplatnika, umalo nisam gekno jer sam rođen u polovini 8. mjeseca i tad se od 1000 beba jedno rodi. Ja sam na svu sreću bio taj lik i to je, može se reći, jedini put kada sam imao svoju sreću, zato šta pa kap you bitch, neću da se cimam oko tebe brate, znači preživeo sam od 1000 njih, ja sam bio jedan, sigurno mi ti nećeš zagočati život. Ali onda su rekli da nikada neću prohodati, pa sam prohodao uz pomoć moje majke, a onda su rekli da se ponašam jako čudno od drugih mršnjaka i rekli su da, da sam mentalno zaostao. To ruku na srce nije bilo daleko od istine, ali sam i tu dokazao da iako mi škripi po koja daska u glavi, daleko sam iznad prosjeka u svakom aspektu svoje ličnosti. Ja sam bio oduvek onaj tip osobe za koju će nepoznate osobe kad ga upoznaju prvi put u društvu reći ovaj momak je lud. Na početku kada nisam bio poznat i kada sam morao da se predstavljam, jebi ga, čutao sam i bio sam tih i misteriozan, pokušavajući da analiziram tvoju ličnost i zaključim da li si vredan da vršim ikakvu interakciju sa tobom ili me bole kure za tebe jer si jebeno džubre. To drugi vide kao da sam povučen i da sam nesiguran u sebe. Jesam, nesiguran sam u tome da li si debil od čoveka ili ne, jer debili mi ne trebaju. Ali kada te upoznam malo bolje i shvatim da si vredan mog cimanja jer si ljudina i ljudinka ako si žensko od čoveka, onda te volem ki brata i pustit ću te da upoznaš moje ludilo i mene. Da nije mog ovog ludila, moj život i svaki dan u njemu bio bi jebeno dosadan. Nikad nisam od samog početka želeo da budem prosek, da razmišljam prosečno, radim prosečan posao, živim prosečno. To je smrt do jaja. Nikad se nisam osjećao kao da pripadam većini i u početku mislio sam da je problem do mene i pokušavao sam na sve načine da se priključim većini i da me većina zgotivi. Kad sam shvatio da je većina fegetska i da većini prebegavaju samo fegeti uplašeni od života i od toga šta će drugi ljudi da misle o njima kada se pokažu u pravom svetlu, odlučio sam da zajebem većinu i da budem ponosan što štrčim od normale i normalnih ljudi. Zato evo razloga zašto me bole kurac za sve i što sam ponosan na to što štrčim i što mi škripi po koja daska u glavi. Problemi. Svako ima problemos u životu i ničiji problem nije mali, ali kada si lud i bole te kurac, rešit ćeš taj problem na svoj način i svako rešenje kao i problem ti se čini kao izvrsna šansa da se zabaviš u jebenom životu, jer ovaj život je isuviše kratak da bi jeo batak, zato jedi batak i budi brate sladak. Šta sam sad teo da kažem, pičku mati? Kada imaš problem u životu, imaš dve stvari koje će se desiti, ili ćeš da potoneš i taj problem ima da te sjebe, ili ćeš život da uvatiš za muda, to jest mošnice, i pređeš taj problem i rešiš ga u stilu a neko pička. Karijera. Ja znam da neki psihijatri kada bi pogledali i jedan moj video na kanalu, postavili bi dosta dijagnoze i zatvorili bi me u ludaru neku, a zapravo zbog svih tih dijagnoza danas sam postigao karijeru jednog poznatog i seksi youtubera. Da, većina poznatih i ima neke dijagnoze jer su prsli kao kegla, ali bole nas kurac. Jebe mi se za mišljenja. Mišljenja drugih ljudi te samo mogu ograničavati i kočiti u nameri da napreduješ u životu i da svoj život vodiš ti, a ne drugi ljudi koji misle šta ćeš ti da uradiš, šta ovo, šta ono. I don't give a fuck, son. Šta će ko da misli i šta da uradim sve da bi me većina i drugi vidjeli kao dobrog i ispravnog. Meni se već odavno jebe. Živim svoj život i niko rođen nije naučen kako treba i šta treba da uradi. Više puta sam zasro u svom životu i kako mi se
čini zasreću i dalje ko zna koliko, ali kada ja zaserem, ja ga zaserem u stilu kako treba, bato moj. I to je moje zaserivanje, moj problem, i ja ću iz tog problema i greške izvući pouku i nastaviti dalje. A ti i dalje tupi o mom životu koga jebe. Mnogi pre nego što je moj kanal postao poznat, kada sam snimao klipove sa po 300 pregleda mjesečno, govorili su da od toga nema bajde nikakve i da samo trošim svoje vrijeme. A danas te iste osobe me pitaju koliko zarađujem. Šta vi mislite o tome čime se ja bavim, kako šta radim, kako sam se obukao i što nosim istu odeću često, meni se jebe. Ja sam isuviše zauzet svojom karijerom i životom da mislim šta ću obući za danas i sutra. I takve osobe koje seru o mom životu i odlukama mogu samo da mi gužvaju džokana kada im to dopustim. Mudrost. Razne mudrosti ćeš daleko više postići ako si lud i nisi kao većina u šablonu, nego ako živiš dosadnim normalnim životom i takva si ličnost. Mnogo više zajebem i u tome naučim, i mnoge mudrosti sam ja stekao u životu, od toga da ne treba gurati svaki veš u veš mašinu jer će onda bela zavesa da poprimi boju žute sa tvoje dukserice, od toga da ne treba svakoj osobi verovati da su u većini svi pičke koje traže od tebe nešto, i do toga da zaista ne treba verovati oglasima u novinama gdje jedna navodno žena kaže da je slobodna za seks, a živi u Kumodražu, i da ne treba nikako da odeš na to mjesto ako ti se na telefon javi muški grubi glas, kaže halo, i ako je rekao da je to njen brat, to nije njen brat. Kreativnost. Imaš pun kurac široku paletu opcija što se kreativnosti tiče kada si prso kao kegla. Ko onaj što je otfikario sebi uvo, jebe se njemu, imao je svoje razloge. A opet je jedan od najpoznatijih umetnika širom sveta i ko zna gdje bi on završio da je bio normalan, nigde verovatno. E tako se i meni jebe. Ako odlučim da odsečem i ja sebi uvo ili još nešto po nešto, nikome ne može zaustaviti u toj nameri. Isto tako i za ovaj moj posao, jebe mi se šta drugo misle. Mom ludilu nema granica i isto tako ni mojoj kreativnosti. Ovo je moj svet i get the fuck out ako ti se ne sviđa. Ti normalna pičko bez jedne mentalne dijagnoze. Pritisak. Kada si prsotina ovako kao ja, mnogo lakše podnosiš pritisak na razne načine i ostala sranja. Možda misle svi da je meni lako jer sam sada poznat i uspješan u tome što radim, ali niko ne zna kako se ja borim sa svojim pritiskom u životu. Nekad da bih se oslobodio pritiska i stresa, prošetam sa svojim psom po kraju, nekad vozim bajse kada je lepo vreme, igram igrice ili glumim glavnog lika iz Kazablanke ispred ogledala i širim svoje mišiće koji izgledaju kao jedi od komaraca, ali sam ipak samom sebi seksi, a nekad mi dođe ideja da se ščučurim u kadi hladne vode ispod duše i plačem ko pička i igram se sa svojim mudima i čitam etiketu sa šampona šta piše. Žao mi je što ste morali da zamislite tu scenu u glavi, ali bilo je neophodno. Ljubav. Što se ljubavi tiče i devojaka, devojke također vole opičene momke prsotine, a to ja najbolje znam jer sam ja jedan od najvećih. I vole iz dva razloga. Prvi je taj što je u prirodi žena da popravljaju muškarca i da ih spašavaju bede, a drugi pa uvek je zanimljivo, kao na primjer onda kada sam u niskobudžetnom kostimu Batmana ušao u sobu dok je riba čekala na seks sa mnom i to joj priredio kao iznenađenje, pa u onom tesnom kostimu izgledao kao da sam epileptičan koji je seo na neki peder. Nepotrebno je reći da nije bilo seksa to večer. Zaključak. Bole je mene kurac kakav ste vi zaključak izvukli iz ovog videoklipa i šta normalni misle o meni. To su pičke, to je tako gej biti normalno. Ovaj video će razumjeti samo batice i sestre koje su ludi kao struja. One long for them bitches. E pa tako.